dan po dan dođe na red i vegetarijansko jelo. Ne zna Raša samo da sprema sa mesom i sa slaninom. Znam ja i sa povrćem. Da, da. Spremat ćemo zapečeni grašak sa dodatkom pirinča i šampinjona. Sve ćemo to da gratiniramo sa pavlakom i jajetom. Naravno, crni luk, sitno seckan. E sad, ako ste ljubitelj graška, a pritom gurman ste, slobodno vi možete da dodate malo piletine, neki batačić. Kao što već znamo, na zagrejan tiganj, maslinovo ulje, crni luk. To je početak. Dakle, crni luk. Beli luk. Inače, grašak i mirođija po meni su nerazdvojni. Mada ima ljudi koji ne vole mirođiju, ali dobro, to je njihov problem. Jednostavno, jedno sa drugim savršeno ide. Ovo može da vam bude i prilog uz neko jelo, na primjer. Imate neku rolovanu teletinu, pa hoćete to da ispratite sa nekim malo drugačijim prilogom. Što da ne? Raša ko raša, sve radi iz jednog tiganja. Pečurke ćemo ovako malo nakrupnije. Sve jedno će se stopiti sa graškom i pirinčem. E sad, ovo naše jelo je zapečeno, a postoji i rizi bizi. Pirinač, šargarepa i grašak. Takođe jako ukusno, interesantno jelo, ko voli, naravno. Onda. Lepo to već miriše. Hoćemo da nalijemo sa vodicom. Proleće, inače, najidealnije za spremanje vegetarijanske hrane. Sve je procvetalo, sve je lepo, sve je zeleno. Ma, prosto imaš želju da postaneš vegetarijanac. Ovo je u stvari, sad kad pogledamo i ako se setite kako sam spremao onaj rižoto, pa početak je kao rižoto sa graškom i šampinjonima. Sad ćemo da dodamo i beli luk. Malo soli. Himalajska je sol u pitanju. Himalajska sol je manje slana od obične. S obzirom da ću ovaj grašak ja jesti, a volim mirođiju, stavit ću je poprilično. Dobro. Malo ćemo još da dodamo vodice da se pirinač lepo nabubri, odnosno da nadođe. I dok se ovo krčka, to mi napravimo royal masu, odnosno umutit ćemo jaje i pavlaku. Jedno jaje i jedna manja kašika pavlake kisele. Dobro, samo umutite da se sve to lepo sjedini. Da nema grudvica od pavlake, iako bude, nije strašno, nego... Eto, ako ste možda neki perfekcionista kao ja, onda vam je sve bitno.
jaja i paloku ću još malo posoliti. I naše jelo je spremno za rebnu. Sad samo malo, obavezno, kad prelijete sa Royal Masom, ovako malo po ivicama zemljanog suda, samo ovako uvučite unutra da ova Royal Masa prodre kroz ceo grašak. Sad ćemo mi lepo, ovaj naš grašak, da stavim u rernu, da odmori 15 minuta, na 250 stepeni. Pečurke su ovde zamena, umesto mesa. E sad na ovo kašika pavlake. Malo još mirođije kao dekoracija. Naš zapečeni grašak sa pirinčim i pečurkama je gotov. Ko bi rekao da Raša zna da sprema jela i bez mesa? Verujte mi. Ali i pogledajte recept koji sledi. Uživajte, vidimo se.